Ovi podgorički i moj ovaj kad ga zavuče, ali samo ono, znaš ono kratko, pa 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 i u stomak uđe, zavuče. Ba, ti ne... udaraš top, ja si ti držao danas malo i fokusere. Ja bijem, dobro znam da pogodim, vidi, ne sad ja sad sebe nešto dižem, a džabu, ne. Da, oprostiš, ima muda do poda i neću se pomiriti nikome. Dva, pet, koliko hoćeš, koliki god da si, ja ću se šiba. Jer ja volim da se pomiri, znam da se pomiri. Što je veći, to je lakši. Meni, ako je neski, ja ako to, nije skilo. Ja to uporno pričam. Znaš koliko sam velikih tih bača, ja sam velim kamion takvih, velikih sam znam da bačim na ore glave. Prednja, zavučen čepina, bum. Spavanje. Još ko je veli ugasio svjetlo?